Inače, evo imam ovde prijatelja koji će sa mnom da radi opise, tako ovi opisi nam se da će sada vam stižu malo redovnije, da kažemo, na nekih svakih 2-3 nedelje po jedan. Tako da, eto, i njemu sam strašno zahvalan za to i to što mi je omogućio da gađam na ovakvom lepom mestu. Jesi li spreman? Jesam. Ajde. Pažnja. Svaka čast. Dobro si gađao. Nije loš. Pozdrav svima, danas ćemo predstaviti zastavinu pumparicu model 83, prerađenu. Cev je bila doduše 71, skratili smo na 51. Dodata je truglo nišani, prednje i zadnje mušica. Puška je 12.70, dobro urađena, kundak je malo još dorađen, izdržljiva, veoma pouzdana, može i slug pucati, može sačmu, bilo koje granulacije, trapa i ostalo. Pokazat ću vam na snimku. Rasklapanje puške je jednostavno šapljavanje cevi, šafa, skida se cev veoma lako, to je sve kao i kod ruske 153. Staje 6 metaka u magacin i jedan u cevi 7 metak, što je sasvim dovoljno, čak i više od nekih ruskih pušaka i nekih drugih. Puška je zakočena, ima ovdje polugica mala koja se ne može se odbraviti kad je pritiskom polugice, tek onda može se prazna puška otvoriti. Lako se puni, izdržljiva je, dobro kvaliteta, sanduk ovaj za municiju od čelika što kod ruskih je od aluminijuma. Sad ću vam pokazati pucanje. Vrhunska puška. Piše zastava Kragujevac. Proizvedeno je dosta pušaka ovih, mada nisu popularne kod nas. Ne znam zašto svi beže od zastavinog oružja, pogotovo zastavine pumparice koja ispava preko 2000 metaka. Kolega napravio mali lapsus. Ovo je zastavina puška pumparica M93. Šta mi se sviđa kod ovih pumparica jeste psihološki efekat koji bi imao na provalnika. Jer ima jako, da kažemo, dobro psihološko dejstvo kada se čuje. To je jedna stvar, sviđa mi se isto što je uradio fiberoptičke nišane od fabrike True Glow, zaista su dobri. Znači, karabinski su nišani koji su ugrađeni na sačmaricu. Jako je dobro urađeno. Jednu foru koju ja volim da primenim prilikom punjenja jeste da koristim ove nosače za patrone od firme California Competition Works. Ja ovo koristim za takmičenje u IPSC-u, odnosno u praktičnom streljaštvu. I faktički mi omogućava da punim pušku ako ste ikada igrali Counter Strike, otprilike tako.
Pa ništa, da vam pokažem kako da napunim ovu sačmaricu. Prvo, ako brzo punimo, mi povučemo ovaj prednji rukohvat unazad, tako se povuče zatvarač u zadnji položaj. Uzmemo 3 patrona, ubacimo direktno ovde u cev i tako punimo. I ostane jedan. Sada stavim antifone. Pa da vidite kako bi to izgledalo u nekoj odbrambenoj situaciji. Ovde imamo 6 meta, 3 metala i 3 metala i 3 glinan golubova. Pa ništa, da vidimo. Mnogo dobra puška. Mislim, najviše mi se sviđa kod pumparice zato što vam omogućava relativno brzu paljbu i možete koristiti neke trap patrone koje ne bi inače odradili ili bilo koju municiju koja ne bi odradila u poluautomatima. To je, da kažemo, jako dobro i isto je dobra stvar što ne moraju da se čiste kao poluautomati. Faktički im je samo isprljena cev i malo oko zatvarača. Nemate čitav onaj mehanizam, one gasne komore, odnosno cilindar i klip kod poluautomata. Naročito ako se koristi princip rada pozajmice barutnih gasova. Inače, postoje i poluautomati koji rade na principu trzaj zatvarača koji se meni više sviđaju, ali to je to što imam da kažem. Ja koliko znam, ova puška se više ne proizvodi, ali je zaista dobra. Znači, ja bih preporučio ovu pušku za neku ličnu bezbednost, za odbranu doma ili za neko rekreativno gađanje. Stvarno je super. Može i za lov, ali ja mislim da su bokerice za to najbolje. Odnosno dvocevke, čak i položare. Nebitno kog tipa. Stvarno je zahvalna puška. Jedinu manu koju bi ja zamerio ovoj pušci jeste ima jako mali, odnosno udarna igla ostavlja jako mali otisak na inicijalnoj kapisli, pa neki patron neće da opali. To je, da kažemo, jedina zamerka. Inače, sem toga, jako je dobra puška. Naročito, vidio sam ove puške mogu se nađi za 100 evra. Tako to je, po mom mišljenju, jako, za te pare je stvarno jako zahvalna puška. Znači, može zaista puno municije da ispali. Barem tako se ovo pokazalo. Ispalila je preko 2000 metaka. Još jednu stvar želim da pokažem kod punjenja bukvalno bilo kakvih pumparica, jednu foru. Ako povučete udarač, odnosno ako povučete zatvarač u zadnji položaj, vi samo malo da pipnete ovu kašiku, ona ostaje u tom položaju. I tako ne morate svaki put da se borite protiv nje kao kod poluautomata. Već samo možete da ubacite patrone u cev. I jednu stvar što ja volim kod ove puške, ona zaista može da ispali bilo kakav škart. Znači, ne mora da se ubaci neka kvalitetna municija ili ne znam ni ja šta već. Stvarno je jedino bitno je kad se repetira da se stavi da se naglo gurne napred i onda da budete sigurni da će tako puška da zabravi. Sad ću gađati u ove metalne ploče. Uje.
Šta sada gađam? Gađat ću ovu malu. Kao što vidite, jako je zahvalna puška. Naročito za neko rekreativno gađanje kao što je ovo. Još jedna možda mala mana ove puške jeste kod drugih pušaka ne ide ovaj donosač patrona ovoliko kao što ovdje vidite, nego ide malo niže i tako potpomaže kada se puni puška da ne dođe do kraja. Znači vidite ovdje kako dođe do kraja i nije baš intuitivno punjenje kod ove puške. Znači kod drugih pušaka samo bukvalno trebate da gurnete i dođe patron, da kažemo, do magacina. Ovdje morate malo opet da tražite, ali ako ne punite brzo, stvarno je super puška ovako za neko rekreativno gađanje, naročito kad se uzme cena u obzir. Evo sad ćete vidite. Tako. I onda morat ću ponovo da povučem i da ispalim ovaj posljednji koji mi je ostao za danas. Gađat ću opet onu veliku metalnu ploču. Ovu u sredini. Kockastu. Stvarno volim ovu pušku i zaista je zanimljivo gađati iz nje. Naročito što mi se sviđa kod ove puške, osim samo gađanje je... Dobro, sad mi nije uspelo, ali repetiranje ove puške. Probat ćemo sa sečmanicom jedinačno zrno u čeličnu metu da se vidi tačno udarac i snaga, jako je kratka cev.